Dobro mi došli, danas spremamo krokete. Ja sam ih pravila prvi put i oduševljena sam. Potrebno je pola kilograma mlevenog belog mesa. Ja nisam imala kako da ga sameljem, pa sam koristila secko. 150 grama slaninice, na što sitnije je potrebno iseći. Zatim 150 grama kačkavalja rendanog. Toj smesi dodajem prethodno skuvana 4 srednja krompira i onako blago ispasirana. Sve ovo je potrebno sada dobro izmesiti. I onda dodajem 2 jajeta, otprilike 1 ravnu kašičicu soli, malo bibera, to sve ponovo naravno izmešamo i u zavisnosti koliko je mekana masa, dodajemo prezli. Ja sam dodala 2 kašike i to mi je bilo sasvim u redu. Potrebno je da mogu ovako da se prave ovi kroketi. Veličina kroketa, ja sam koristila jednu ovako punu kašiku, otprilike da izgledaju kao ćevapi. Pripremila sam 2 jajeta i prezle, međutim, pošto se radi dupli poh, bilo mi je malo, tako da slobodno računajte barem 4 jajeta. Znači prvo ide jaje, pa u prezle i onda ponovo jaje, pa u prezle. Od ove mase ja sam dobila oko 32-3 kroketa. Stvarno je izdašna masa, tako da ukoliko vam je to mnogo, vi odmah pravite pola mere. Krokete zatim pržimo na zakrijanom ulju dok ne porumeni sa svih strana, a serviramo uz namaz od pavlake i majoneza. Prijetno!